Doktorka, evo, počinje nedelja imunizacije, 11. nedelja, je li tako? Ajmo da istaknemo značaj imunizacije i da negde osvrnemo se i na podatke konkretno u našem okrugu. Šta je ono što je jako važno ukazati javnosti u ovom trenutku? Svetska zdravstvena organizacija ustanovila nedelju imunizacije davne 2005. godine i po 11. put se obeležava i ove godine Evropska nedelja imunizacije u celoj Evropi i u Republici Srbiji sa ciljem da se pojača i poveća svest o značaju vakcinacije, naročito sve dece koja su dostupna ili nedostupna i da povećamo obuhvat. Ove godine je slogan povećajmo obuhvat imunizacijom, što znači da svu decu pravovremeno vakcinišemo svim vrstama, svim vakcinama koje su predviđene zakonom i iznad 95%. Cilj je, znači, taj veći obuhvat koji mi praktično u našem okrugu godinama unazad i imamo. Po podacima kojim Zavod za javno zdravlje obrađuje na nivou okruga iz domova zdravlja i iz porodilišta opšte bolnice u Pirotu, obuhvat imunizacijom po vrstama vakcina je od 95 do 100%, konkretno za vakcinaciju protiv tuberkuloze BCG vakcinom u porodilištu 99,5%, pentaksimom u prvoj godini za ceo okrug 100%, u drugoj godini 95,8% i MMR vakcinom u prvoj godini života 95,2%. Sve ostale vrste vakcina se daju isto, da kažem, u visokom procentu. Međutim, u prošloj godini smo imali privremene prekide nestašice vakcina protiv dečje paralize OPV vakcina za decu u 7. i 14. godini. Tu su nešto niži obuhvati, samo iz razloga što je bilo privremenog prekida u snabdevanju vakcinama. Inače, vrlo je važno istaći da taj visok obuhvat od 95 do 100% štiti i onu decu koja ne mogu da prime vakcinu iz zdravstvenih, odnosno medicinskih razloga, odnosno koje imaju trajne kontraindikacije. Što je ono što biste negde ukazali, imali smo mi svakodnevno nepoverenja, to se prosto čuje i širi među ljudima, prema kojim su vakcinama roditelji najnepoverljiviji i šta biste im vi savjetovali, prosto zbog čega je jako važna imunizacija? Upravo i znanje i neznanje, odnosno mnogo ljudi sada imaju pristup informacijama sa interneta, čitaju protiv vakcina. Zdravstveni radnici su ti koji treba da pričaju i pričaju u prilog vakcinama, jer su stvarno izuzetno značajne zato što su uz pomoć vakcina iskorenjene opake bolesti kao što je variola vera, velike boginje, kao što je dečja paraliza, a ti isti roditelji, zato što su te bolesti iskorenjene ili ih nema u našoj sredini, nisu videli decu bolesnu od dečje paralize u kolicima kao invalide, nisu videli upale mozga posle malih boginja ili nisu doživjeli to tako, zato se sad i dešava to od 2009. godine na vamo da taj antivakcinalni pokret praktično jača, jer nema više tih bolesti, one su naša istorija, ali je jako važno istaći da dečja paraliza još uvek vlada u zemljama endemski, Pakistanu i Afganistanu, da migranti putuju preko naše zemlje, da je 2002. godine Evropa iskorenila dečju paralizu, ali da preti stalna opasnost unošenja divljeg poliovirusa, da su male boginje u fazi eliminacije, ali da mi imamo stalno boginje, male boginje, odnosno epidemije malih boginja, i obično se donese iz neke zemlje u okruženju, da je bilo epidemija zauški u Makedoniji, u Bugarskoj, u zadnjim, i to preko 20.000 obolelih, upravo zbog nevakcinisanja, da su bile epidemije difterije u Rusiji, u Evropi, znači u evropskim zemljama gde je prekinuta vakcinacija. Prosto, bolesti koje se nisu javljale, a da ne pričamo o tetanusu,
koji je itekako opasan, da ako ne vakcinišete decu protiv tetanusa, prilikom svake povrede spore tetanusa su svuda oko nas, mogu da se razbole. Zato je pravo svakog deteta da primi vakcinu i da praktično ga štitite od bolesti od koje možete da ga zaštitite, da se ne razboli. Da se spreči oboljevanje, da se spreče komplikacije bolesti i da se spreče smrtni ishodi. Ono što je važno reći, vakcina nije štetna. Ona je preventiva, ona je zaštita od opake bolesti, bilo koje vrste, dakle ono što je negde po onom pravilniku... Kalendaru imunizacije, da ne ponavljamo, vi to možete videti i na sajtu i u ovom priručnom materijalu, znači gde stoji kada koje dete, kada koju vrstu vakcine dete prima i protiv kojih bolesti. Da ne ponavljamo, ako hoćete, mogu da kažem. Naravno, u suštini mi ćemo objaviti svakako. Ono što je važno poručiti roditeljima da ne beže od vakcinacije, da je to izuzetno značajno za njihovu decu i kasni njihov razvoj i život, i da vakcina svakako ne može da škodi. Ni u kom slučaju, je li tako? Sigurno može više posledica da donese bolest ukoliko je dete preleže pa dođe do komplikacija nego sama vakcina. To su već poruke jasne, međutim nesreće u tome što se više čitaju neka iskustva ili neke baš takvi antivakcinalni pokreti i što to dolazi sa nekih mesta, ljudi prihvataju i šire te takve informacije, a urađeno je mnogo, mnogo studija u prilog vakcinaciji, da je vakcina bezbedna, da je efikasna i najefikasnija mera posle vode za piće. Ona je sve, da kažem, napredak u istoriji medicine i čovečanstva i, da kažem, iskorenjene su i eliminisane mnoge bolesti, a da ne bi nam se desilo da se ponovo nam javljaju te bolesti, treba održati i dalje visok obuhvat vakcina. U svakom slučaju, mi za naš okrug možemo reći da je visok obuhvat vakcinama do sada. Da, to sam već iznala podatke, prosto mislim da je to... rezultat dobrog rada našeg. Mi smo mali okrug i imamo tačan broj dece koja se vakcinišu. U proseku je to godišnje oko 600 deteta na nivou okruga novorođenih, s tim što po kalendaru imunizacije sve službe u domovima zdravlja, službe vakcinacije pri dečijim dispanzerima naprave plan po kome mi praktično radimo i trude se maksimalno izvođači imunizacija u domovima zdravlja da postignu što veći obuhvat, a mi u zavodu pratimo to, tu vakcinaciju, izveštajima, pomažemo u planovima, preko nas ide centralno snabdevanje i distribucija vakcina sa Torlaka i iz uvoza, tako da je sve to, da kažem, zahvaljujući nekom trudu na lokalu. Mnogo je lakše u manjoj sredini, im opet naglašavam, sigurno je mnogo teže u Nišu i u Beogradu gde imate više tih opština, pa migracija, pa kod nas je to uglavnom mnogo lakše za rad i svi se mnogo trude i zato imamo dobre rezultate.